Zorana Mićanović, vlasnica je ogromnog hita po nazivom Sikter. U moru raznih ponuda dobila i tu da uđe u reality zadruga, što je ona odbila. Od trenutka kada se pojavila u Zvezdama Granda, mlada Zorana Mićanović je interesantna medijima. Ali nakon pohvale, na red su došle i malo lošije vesti o njoj. Pa jes, znaš kako, najviše i neka, i kad je neka stvar ovako i laž ili bilo šta, to nekako najbrže dođe do medija, ali dobro, zato služe mediji i novinari. Davno nam je rekla da se zabavlja čitajući negativne komentare o sebi. A što se tiče medija, i na to je oguglala. Pa oguglala sam, zato što ja vam kažem, volim da čitam hate komentari i negativni komentari me uopšte i ne pogađaju. Da li to rekla neka zvezda, da li rekao neko ko je ovako iz običnog života, to mene stvarno ne pogađa. Evo sijam kao suvo zlato, da popijam kao čujek baš zato. Ponosno je što njena pesma traje i što su je velike zvezde uvrstile u svoj repertoar. Pa da, ja imam osjećaj kao da sam je skoro izbacila. Uopšte nemam, evo sad će 3 meseca da bude. Ja nemam taj osjećaj kao da je izbačena pre 3 meseca. A stvarno mi je drago kad vidim na telefonu, da kad gledam, Teodora Džeferović peva Hurricane, zvezde baš ovako koje, mislim, gore i na nastupima i sa pesmama i sa karijerom, tako da je meni to jako drago kad vidim to. Koju poznatu pevačicu bi voljela da čuje kako peva pesmu Sikter? Pa ne znam, sad možda Ceca, Dragana i tako to, ali one su u drugom fazonu, one su već, kako da kažem, starije gospođe. Nedavno je dobila ponudu da bude učesnik reality programa, a njen odgovor je bio kratak i jasan. Što se tiče realitija, ja imam mišljenje da realiti može da ti donese neku slavu. E sad, moji zahtevi, mislim da oni to ne bi mogli da ispune, i svakako Grand produkcija se ne slaže sa tim da ja treba dođem u zadrugu, a i ne mislim da je to negde moj pravac za dalje. Mnogi pevači su ulaskom u realiti uništili dotadašnju karijeru. Retki su primjeri da je neko postao zvezda nakon realitija jer su pokazali pravo lice. Slažem se da i ljudi vide kako izgledaš i fizički, kad si loš i kad si dobro i kad se svađaš kakav si, ali nije problem u tome. Ja se stvarno ne foliram pred kamerama i uživo, i kad sam kakva sam, takva sam. Ali smatram samo da zadruga nije za mene. Drugi ti se nude i sve što ti bude svima nek ti bude. U potrazi je za novom pesmom i nada se da će se to desiti vrlo brzo. Pa Mili ima 2-3 pesme u svom studiju za mene, ali ne znam šta će da bude. Ja se oko jedne kao slažem, a sad oko te druge ne znam, ali vidjet ćemo, prepuštam se Miliju. Možda i to što se meni ne svidi će bolje da prođe kod publike. Čekaj, a Sikter kad si čula, ti se dopala na prvoj? Jeste. Da, i ovu drugu sad kad sam čula, isto kažem, to je to, to treba da bude moja pesma. A sad ne znam da li će da mi da... Da će da kaže, to je sad pesma koju ti treba da snimiš u tom trenutku. Neki pevači vole da snimaju balade, jer na taj način mogu da pokažu svoje pevačke kvalitete. A Zorana je jedna od njih. Pa, ako bi se ja pitala, ja bih ostala u ovom sada trenutno, da još možda 2-3 pesme, pa kasnije balada. Neka spora da se pokaže moje pevačke mogućnosti. Da li je do sada čula da je neko od kandidata u Zvezdama Granda pevao pesmu Sikter? Pa imala sam informacije da treba da pevaju, ali ne znam da li su pevali. A meni bi bilo jako drago kada bi neko iz Zvezda Granda pevao moju pesmu, jer ja sam bila na toj sceni, takmičila sam se i sad neko pevao moju pesmu. Za mene je to veliki, veliki uspeh. Pored nove pesme čeka i svoj 17. rođendan. Jer kako kaže, niko joj ne veruje da ima 16 godina, pa će se sve promeniti nakon toga. Čekam tih 18 godina da se sve promeni, ali drago mi je da ću imati bar za 3 meseca 17 godina. Ne mogu više tih 16. Još ljudi koji su od prije da me znaju, oni kao, pa ti 5 godina imaš 16 godina. Znači, ne mogu ljudi da veruju da imam 16 godina. Često je zameraju zbog provokativnog oblačenja, a mnogima sa druge strane nije jasno kako bi trebala da se oblači devojka od 16 godina. Pa jeste, ja kad vidim kako se neke devojčice oblače, mislim, meni bude nekad neprijatno, ali dobro, ljudi imaju pravo da komentarišu da sam ja nepristojno obučena, neprikladno, ili da imam, ne mogu ja sebe da promenim, niti moje lice, niti moje telo, da bi ja sad imala 16 godina. Znači, ja imam
16 godina i to je to, jer stalno kao pišu ti imaš 30 godina i to, šta da radim ljudi, takva sam kakva sam. Lepa si. Hvala.